Pre svega vam je potrebno sirovo meso, naravno po ukusu možete dodati i nešto dimljeno. Iskreno, ja sam ljubitelj bistrih pihtija, tako da ne dodajem ništa dimljeno. Također bih vam preporučila neki baš dublji lonac, zato što će se pihtija lepše skuvati. I s obzirom da se naliva samo jedanput voda, bar ja tako radim, ipak je neke 2,5 ovakve vangle su mi ispale. Samog kraja sve ovo snimila, samog kraja procesa, tako da vi ćete ovo odgledati do kraja
A ja se sad odjavljujem i vidimo se u nekom od sljedećih videa. Hvala što gledate moje videe i veliki pozdrav!